Pa da. A? Pa da. Jel' da? Svaka na svoj način. Ne možemo sve da pričamo. I Goca Božinovska je isto jako lepa žena. I Goca Božinovska je lepa za svoje godine žena. U glavu ne vrja ništa, joke. Ne vrja nije ona u glavu, nije ništa. Kada je ostarala i što znam. Pa dobro, ima ona godine i troje dece. Ova Zeurica isto. Ona je... bez veze, kao starala i debela i što znam. To godine čine svoje. E. Šta da se radi? Ja. Lepota je prolazna. Ona o seksi je dobra. Onda... I ova glumica. I ova glumica si ona pravi se. Pravi se. Pravi se. Znaš. Ovo ono. A što mi je odvratno, mene ova žena. Ludina. Ja rastit ćete s priču. Ja i vičem, treba da znate što pričate, nije. Ste i sad ni brate.